Inđijski dom zdravlja prvo je radno mesto mlade doktorke Jovane Lukač iz Novog Sada, koja se opredelila da svoje iskustvo stiče u ovoj zdravstvenoj ustanovi. Kaže da je Inđija privukla zbog dobrih uslova koje pruža mladim lekarima. Ja sam jako zadovoljna, naročito sa starijim kolegama koji su tu i mnogo nam pomažu i nikad im nije problem da nam objasne i da uzmu par minuta da nam pomognu. Jovana nije jedini nov lekar u Inđijskom domu zdravlja. Zaposleno je 5 ukupno, čime su se stekli uslovi da ponovo počne da radi služba medicine rada koja je privremeno prekinula rad. Put do Inđije mi je relativno jednostavan, prolazim kroz Karlovce i ovaj deo gde nema gužve, tako da eto, to je bio jedan od motiva, a onda sam došla, bila ovde na probnom radu i dopalo mi se u suštini, znači i prostor, i kolektiv, i pacijenti, i negde sam eto, poželjela da ostanem tu i eto, na moju sreću to se i ostvarilo. Nedavno izabrani direktor, dr. Dragan Đorđević, kaže da je zapošljavanje lekara i medicinskih tehničara prioritet kako bi bili stvoreni što bolji uslovi za pacijente. Stalno zaposlenje, jel? Na duži vremenski period, u nekom momentu kada bude bilo potrebe za specijalizacije, također ćemo planirati i taj deo, znači da pošaljemo na specijalizacije, tako da praktično za neko napredovanje tu smo. Podršku u novom rukovodstvu Doma zdravlja daje i lokalna samouprava koja ima za cilj da građanima obezbedi uslove za adekvatnu zdravstvenu zaštitu. To je ono što nam je neophodno, a sa druge strane, evo, čuli ste da je i moja negde inicijativa ili kako god hoćete to da nazovete, svakako i razumevanje i saglasnost novog direktora da svako inđijsko selo, nebitno da li pričamo o Jarkovcima, Ljukovu ili pričamo o Beški, dobro Beška ima, ali ostali nisu imali, da moraju imati svakodnevno bar jednu smenu lekara srazmerno sa veličinom sela. Sve službe Inđijskog doma zdravlja biće upotpunjene specijalistima, a odnedavno svaka seoska ambulanta u opštini Inđija svakodnevno ima po jednu lekarsku ekipu.